Još jednom lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Evo, završili smo sa 119. psalmom, najdužim psalmom, to jest najdužim poglavljem u Bibliji, koji ima 176 stihova, remek delo onoga što je David zapisao. I evo sad je na redu psalam 120. To je molitva Davidova, pesma za penjanje, to jest koja se pevala kada se narod kretao ka Hramskoj gori prema Jerusalimu. Evo da pročitam ukratak je. U nevolji svojoj zavapih Gospodu i on me usliši. Gospode, izbavi dušu moju od usana lažljivih. Šta će ti dati i šta će ti pružiti jezik lažljivi? Strele oštre silnoga i smrekovinu užarenu. Dakle, u nevolji svoj, kaže David, zavapih ka Gospodu i on me je uslišio. I to je njegovo iskustvo. Nije on samo u jednoj nevolji zavapio Gospodu, nego stalno. Stalno je bio u nekoj nevolji. Gospode, izbavi dušu moju od usana lažljivih. I uglavnom nevolje dolaze od lažovčina i nevolje sa kojima se danas svet suočava su od lažova i prevaranata, naravno, a otac laži je sam Satana, kaže Hristos. Šta će ti dati i šta će ti pružiti jezik lažljivi? Sve što kaže, sve slaže. Strele oštre, silnoga i smrekovinu užarenu. Teško meni što sam izagnan u meseh i boravim u šatorima kedarskije. Dugo je živjela duša moja s neprijateljima. Mira, ja sam smiren, ali kad progovorim, oni su za rat. I to je zapravo Davidovo iskustvo koje je on imao sa Saulom. Koliko god je on želeo da ima mir sa Saulom, tu je bio stalni rat zato što je on bio neprijatelj Božji. I zaista, ako hoćemo da imamo blagoslov od Gospoda, ako hoćemo da nas Gospod sačuva, vrlo je važno da sa onima koji su lažljivog jezika nemamo ništa i sa prevarantima, a nažalost danas je laž i prevara postalo nešto što je poželjno i to je način da se napreduje i način da se zaradi, način da se vlada. Ali u laži su kratke noge, kaže narodna poslovica, i ona još kaže da čovjek koji govori istinu i samo istinu ne mora nikada da brine šta je gde kazao, jer je govorio istinu, dok laži ko govori, on mora stalno misli gde je šta slagao, da se ne bi upleo u svoju zamku, ali su noge kratke jer se vrlo lako razotkrije. Zato je važno kao David moliti Boga za pomoć i slaviti Boga za to što nas on čuva i štiti od jezika lažljivog, od usta lažljivih, od prevaranata, od zlikovaca. Mi živimo usred roda zlikovačkoga sveta koji je u rukama onih prevaranata i lažova, ali to je sada tako i to se neće promeniti do drugog slavnog Hristovog dolaska. Bože na silni, sveti, pravedni, slava, sila, moć, čast neka ti je za ljubav i milost, za dar spasenja u ljubljenom Sinu Hristu, ti nas čuvaj, štiti i blagoslovi, a tebi slava, sila, moć, čast neka je na ljubavi i milosti, što ćeš nas sačuvati, da naš jezik ne bude lažljiv, da ne budemo prevaranti, da ne budemo u njihovom društvu, nego da se držimo tebe kao sluga tvoj David, da te slavimo i hvalimo, jer ti nam pomožeš, ti nas blagosiljaš i vodiš i štitiš u Hristovo ime večno. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.